Ne. Garfield, brate, mili, šta je pola sata? Ne razumijem ništa šta je ono. Ptica na... Ubičite, ne razumijem. Ali nije kafa razlog da ja ne popijem rakiju. Kafa i rakija su potpuno kompatibilne tekućine. Kafa i ništa su kompatibilne. Ja snimam, tu je rupa. Idemo dalje. Ljubavi, da slušaj. Ja snimam. Snimaš? Da. Nemoj gore, Ljubav. Neću gore. Nemoj. Majke mi ne. Ma neću gore kad ti kažu. A što je pogled? Dobar dan, tetka. A srećo moja draga, šta mi radi srećo moja? Ništa. Joj, jesi mi dobar blog, šta je to mobitel, jel sine? A ja snimam. A snimaš? Da, ja imam ja imam kanal. Joj, pa mislim, nemam ja, moj tata ima, ja ću nekad davno ću imat. Pa jako kanal. Bom, da, pa veliki si, joj, divan si. Pa ti si za 10, volim te, puno te volim. Okej, okay. Ćao. Ok, ovo je bilo super. 1, 2, 3, 2, 4, 5 auta. To će biti dosta teško da uđe. Reci zdravo. A ti je tamo zavruća? Jo, opet! Šta radiš? Objavljen u novinama da je neko opljačkao banku. I Faruk ima par. I ona je logično da je on opljačkao banku, jel? Jel to ta logika i povezivanje poznatih elemenata? Ti si, Mare, zaboravila da je počinilac FF. A FF je i nama najavio u Sanremu da će opljačkat banku. Mare draga, kad su ljudi u očajnim situacijama... Kad su ljudi u kurdskim. Tako da dosta sam dobro uradila. Ćao. Jes, Mare, nisam ti rekao glavnu stvar.